Za vreme vanrednog stanja najviše su pomogli volonteri. Ja mogu da kažem samo da od kako je počela sva ova kataklizma u našoj zemlji, da se volonterska grupa u Palanci organizovala sama. Početkom se je bilo samo 5-6 čoveka i sada već imamo grupu od jedno 50-ak volontera, možda čak i više ako računamo i ove ljude koji su dole u naselju, koji očišćavaju naselje. Ja pričam o ovoj grupi ljudi koja je veoma odgovorno odradila posao, prijem i distribuciju kako vode, tako hrane, tako hemijskih proizvoda po distributivnim centrima u Palanci. Nije bilo ove volonterske grupe, ja mislim da bi u Palanci bio kolaps. U ovoj volonterskoj grupi najviše su zastupljena deca koje nisu punoletna i za koju imamo saglasnost njihovih roditelja da mogu da nam pomažu i oni su, da kažem, izvukli Palanku, to je neverovatno. Susrećemo se sa mnogim problemima na terenu, znači ljudi su veoma nervozni, halapljivi, tvrdoglavi, ovo je neverovatna situacija. Ja apelujem na sve ljude, znači vode ima sasvim dovoljno za piće u Palanci. To odgovorno tvrdim. Danas je puštena i tehnička voda. Voda je od juče počela da se distribuira u mesnim zajednicama i svaki građanin može da ode u svoju mesnu zajednicu, da uzme paket vode, balon vode za piće i nema nikakvih problema. Znači, samo da nam ne prave probleme više da svojom hlapljivošću napadaju naše volontere i da ih psuju i skoro da dođe i do nekih gorih incidenata. Posle kad se sve završi, znači ova situacija i kad sve slegne na svoje mesto i kad budemo se vratili, da kažem, u takvu normalu, napravit ćemo neki volonterski pokret u Palanci. Mislim da je to neophodno za neke sledeće akcije i za sledeće neke neprilike, da kažem, ako bude bilo. Samo još jednom da pohvalimo ove momke. To su momci veoma mladi, od 13... 14, 15 godina. Kasnije su nam se priključili srednjoškolci. Da kažem, vrlo malo srednjoškolaca se priključilo u akciji. Ne znam iz kog razloga, ali ova deca iz Radmila Šiškovića škole, oni su se prvi priključili, oni su povukli svoje drugove, drugarice, evo sad kažem, kao što sam opre rekao, ima oko 50-ak njih u ovoj grupi i ljudi moraju da shvate da i u ono, da kažem, normalno stanju bilo je haotično stanje u zemlji, a u ovom nenormalnom stanju onda možete zamislite kako je stanje. Sistem nije funkcionisao, sad gledamo i na televiziji da svi traže da se ta civilna zaštita ili već neka druga organizacija koja će biti nosilac ovakvih nekih, da kažem, situacija vanrednih, da treba da se napravi, da treba se oformi i ta organizacija će morati da podnese najveći teret ovakvih slučajeva. Znači, na svaki poziv direktora bolnice mi smo istog momenta reagovali. Deca su se prevozila našim kolima. Ako je trebalo u Crveni krst da se ide, tamo su išli. Ako je trebalo u Donju Čaršu, tamo se išli. Ako je trebalo u bilo šta, oni su sad ovih dana razvozili vodu, znači u tih kapovima su sedeli, pomagali su vozačima, oni su tovarili i istovarili po mesnim zajednicama, znači gde god je trebalo da se, znači normalne situacije za decu da se odrade, oni su radili. Onaj jedan slučaj koji se desio u ponedeljak, onaj nenormalni slučaj, to će da se reši na neki drugi način, to je izazvalo, da kažem, jednu lančanu reakciju, da se posle tog slučaja nama javilo još više deci. Znači, ja ne mogu da shvatim da je neko hteo, sad poslijih nekoliko dana neko hoće da kaže da ta deca nemaju saglasnost roditelja, da ih mi iskorišćavamo, da mi preko njih neke naše dobijamo neke političke poene. Mislim da je to glupost jedna obična. I ljudi ovi stari koji su u volonterskoj grupi od početka znaju koliko je bilo dece na početku, koliko se dece od ponedjeljka javilo u volonterskoj grupi. Volonteri čine samo deci, ima starijih. To je pitanje morala nas starih, da kažemo.
Deca su, kažem, kao što sam malo pre rekao na početku, deca su izvukla palanku. Znači, preko njihovih leđa je prešao, ja ne znam koliko stotine kilograma raznorazne robe. Oni su izvukli. Ja ne znam gde je sve nas starih. Ja razumem da ljudi rade. Ja sam pozivao i preko Facebooka i porukama da nam se priključe posle podne. Znači, kad dođe ljudi s posla, pa 2-3 sata popodne uveče da pripomogne ako negde zapne, da treba da se odradi neki posao. Vrlo su se stidljivo odazivali tom pozivu. Neki momci, ja moram da kažem, ima nas jedno 10-15 ovako starih, koji su sve to dalje. Ja sam najstariji u grupi, recimo. Ja sam najstariji u grupi i to su sve ljudi negde oko 20-30 godina koji su uskočili na moje neke apele, pozive i molbe. Ostali se nisu. Znači, svest, kao što sam malo pre rekao, svest kod nas je vrlo, vrlo loša. Radimo ovde već 4-5 dana. Pomažemo, teško je. Šta ste sve radili? Šta si ti lično sve radili? Stovarujemo kamione, brašno, šećer, ulje, voda, sve. Reci mi, čim si verovatno video apel i video kakva je situacija, si se odmah prijavio? Jesam, odmah sam otišao, pomogao sam. Teško je, treba još da se pomogne. Reci mi, zašto si došao da... Pa, meni kuća nije popravljena, treba ovim ugroženim ljudima da se pomogne. Šta znam, ne idemo u školu, kući nema šta da radimo, doći smo da pomognemo. Jesu tvoji drugari se svi priključili? Jesu, svi. Jeste, ima nas dosta, radimo, naporno. To uglavnom srednja ili osnovna? Srednja i osnovna škola. Da. Koliko ćete još ovde biti? Pa, bit će još 3-4 dana sigurno. U ponedeljak idete u školu? Idemo u školu, vidjet ćemo možda, popodne ćemo da dolazimo, ujutru idemo u školu, popodne da dolazimo i to.